Slavo čara i kava, čovarica progova, Vero. Šta će ovaj konj ovdje? Pojma ne. To zna rukovodstvo. Pa meni je sve jedno, da li upravnik ili konj. Baš je divno. Muški moj mali. A ko vihor? Mi smo ovdje službeno. Došli smo da saslušamo nekog Živorada Žiku Pavlovića, Milana Todorovića i nekog... Herberta von Karajana. To ja ne mogu ništa da pomogu. Mi razumeš? Mora da čekate načelnika Mileta Poltrona ili neko drugo stručno lice. A čujem da je stigo novi prinudni upravnik. More koga šiša. Daj mi da zalijepu po jednu. Vidi kakav venac, vidi.